pitaš se gdje, tako kako ću namisliti. On je skočio kod balkon i razbio jednu nogu. Nogu je razbio, isto zetlu je skočio, recimo spasio dvije čijenije, da je razbio kičmu i to. Da mi ispričajte to što znate što ste čuli. Pa to sam čuo, da je ovaj zet njegov, imao je dvije šerke i ženu, žena, čovjek je skočio recimo kroz prozor, spasio svoje dvije šerke, žena je ostala da spasi recimo ovu ostalo, recimo, nije mogla, i ona je ostala recimo i ona je mogla. I to toliko znam, to samo što sam čuo ovu ostalo. I on je skočio s prozora i razbio nogu. Malo. Evo, vidiš da mu je kosa izgorila. Kosa mu, sve je izgorila. Šta imam dalje da pričam, ono što ne znam, ne mogu pričati, ali što sam tu ovako udale. Znali ste kako su oni koji su spašeni, što su u bolnici, ako znaš? Ne znamo se mi. Ne znam, zato što ne puštam. Kako, šta je? Jer je to, kad zbog ove korone, da idem ja, ja bi pravio neku glupost i recimo bez veze, a šta da pravim glupost bez veze? Čekamo i mi da neki odgovor od nas došli. Koliko je ljudi bilo u kući? Ja mislim da je 17. razvijem. 17. 17. 16. otišlo, ono ostatak ostalo. 11. ostalo.